tek što jutro zorom poče vedro i dan razvi svoje belo jedro, al već evo veče pali svice, ceo svet već sklapa trepavice. Pa svi reče dobro veče, pa svi reče dobro veče. Eto kako vreme leti teče, veče. Poslaćemo sve životinje i veće i manje na spavanje. Hajde razlaz, vreme i zeču ili ježu da leži. Najzad smo sami, ja i ovaj krasan i pun ćup. Osjećam med. O medu žuti, sretoše se naši puti. U ovaj srećni čas sudbina spoji nas. A sad ćemo preći na slatko druženje. Ne prilazi mi, vrištaću. Molim? Dalje od mene šape. Ma, ko to govori? Ja, med. Pa, ja poznajem odlično med. Med ne govori. Baš govori. Govorit ću i vikaću šta god hoću. Kad moram da se branim od proždrljivih medveda. Pa što da se braniš kad te ja najviše volim? Ali ja ne pripadam tebi. Pa nego kome? Dobrim i vrednim malim pčelama. One ne vole kradljivce. Ali pčele već spavaju. Ali ja ću da ih probudim. A kad se probude, vrlo su ljute i oštre s jednog kralja. Da ih budim, a? Ne, trudice. Ne, ja sam samo hteo da pričuvam med, da ga neki neznanac ne pojede. Vidim da i sam znaš da se čuvaš. Pa, laku noć. Laku noć. Laku noć, glupi Medo. I tako je Lija, zahvaljujući svojoj mudrosti, došla do punog ćupa meda. I sad može početi da se slavi. Adbi, Rafiti se, stop, zabranjen pristup nezaposlenima. Kako, molim? Svako lizanje, kusanje i srkanje najstrože će se kazniti. Ali med ne može da govori. To znamo iz poznavanja prirode. Medi sam ja govorila. Poznavanje prirode. Draga moja, možda niste stigli do te lekcije. Možda. Želite da sad pozove male, ostre pčele ili ćete se udaljiti mirno? Ne, udaljit ću se. Ja sam sve to onako u šali, iz sporta, tako reći. Pa, zbogom ostaje, poštovani Medu. Zbogom posla, Kubo. Tajanstveni šumski medojed jače u nove pustolovine. I u sobi na belom jastuku i u šumi pokraj starog panja, svi pod obraz il šapu il ruku, došlo vreme da se lepo sanja. Laku noć